Dragane, dobar dan. Dobar dan. Mi smo se juče čuli i dogovorili za danas da napravimo razgovor koji pogledava na ono što sledi. Ja bih rekao da vam u narednom periodu sledi dosta značajnih utakmica, mečeva van Srbije koji treba da još više podignu vaš rejting. Jeste. Pa jeste neka kruna sezone, ove sezone, obezbedili smo ta tri challengera i sutra imamo prvenstvo države na Trgu Republike ovamo u Beogradu. Tako da je jedna lepa šansa da krunišemo fenomenalnu sezonu. Ajmo da krenemo od ovog prvenstva države sutra. Da. Prvenstvo države biće 16 ekipa, kreće, ja mislim, oko 2 popodne na Trgu Republike, a biće baš paklena konkurencija. Ne znam da li će UB igrati, nisam još informisala, vrlo moguće da će igrati i UB i ostale ekipe koje su dogovorile preko domaćih prvenstva učešće na završnom turniru. Biće baš teško, baš težak turnir i jak. Ali lepa šansa za nas. Malo je nezgodno, zato što su se moja tri saigrača još pre mesec dana prebacila, po znacima navoda, na košarku. Nismo se sastajali. Imamo neku našu uigranost. Nije nikakav to problem, ali obaveze u klubovima nisu dozvoljavale da igramo turnire do ovog prvenstva. Nismo igrali 21 turnir. Jeste, Johnny i Dule igraju večeras protiv Zdravlja i pretpostavljam sutra ujutro putaju. Mi smo se dogovorili u zavisnosti kad se igra, pošto se igralo 2, verovatno će sutra ujutro, da se igralo ranije, oni bi sinoć došli. To je ne sinoć, nego večeras bi krenuli i došli u Beograd. Večeras igraju prijateljsku i sutra ujutru dolaze da igraju završni turnir. Sale igra isto prijateljsku protiv Dunava, ja mislim, pa će doći direktno, odnosno vraća se u Beograd, pa ujutru se vidimo na Trgu Republike. Osim titule državnog prvaka ili plasmana u finale, šta donosi osvajanje prvog mesta još? Osvajanje prvog mesta donosi, najbitnija nagrada je slot za Masters. Sad nisam siguran za koji Masters daje slot, odnosno pozivnicu. Ja mislim da u Kini se igra Masters koji daje ovaj turnir, ali najbitnija stvar, državni prvak, normalno za Masters. Nezgodno je, kažem vam, mi igramo kao što reka, saigrača žive i od basketa, ali prevashodno od košarke, i mnogo je teško kad dođe ovaj kraj sezone i kad treba da se kruniše neka fenomenalne partije igra ove sezone, dolazi do preklapanja takmičenja, tako da su oni uglavnom klubovi imaju razumevanja, međutim nije lako biti na dve strane. Sad da najavimo ova tri turnira koji slede posle toga, koji su takođe od izuzetnog značaja. Tako je, to su tri challengera. Prvi se igra u subota, nedelja, odmah posle ovog državnog prvenstva, to je u ovom Samobor kod Zagreba. Sledeći vikend odmah igramo u Poljskoj, grad Lublin, i onaj tamo vikend, poslednji, 30. septembar, 1. oktobar, se igra u Splitu. To je fenomenalna šansa, jeste težak put, zato što najverovatnije ćemo prvo igrati kvalifikacije, zatim ako prođemo kvalifikacije, to se igra 2 meča, ako budemo prvi u toj kvalifikacijalnoj grupi, ulazimo i igramo
regularne grupe na Challengeru. Međutim, to je strašna šansa, jer prve tri, desi se neki put i četvrta ekipa obezbeđuje Masters. Druga stvar, ulazak bodovno, ulazak na tu svetsku rang listu i onako dosta jake novčane nagrade, tako da je lep motiv. Kažem vam, jedina je neki minus u celoj priči što nismo trenirali neko vreme zbog košarkaških obaveza mojih saigrača. Međutim, neće nas to sprečiti. Ja sam spreman, treniram svaki dan profesionalno. Moji saigrači košarku igraju svaki dan, dva puta treniraju, tako da su sigurno dobre formi, a brzo ćemo se sporazumeti na terenu. Ja smo ove godine odigrali maltene 30 turnira od početka maja, tako da mislim da to neće predstavljati neki problem. Čak ćemo i biti rasterećeni onako na svežinu neku, da ćemo pokazati šta možemo. Raška je, ja bih rekao, ponovio ono što smo ti ja rekli, da ste pravi ambasadori Pirota, i ovo što sledi sad do kraja ove sezone ide u prilog svemu tome. Tako da ne, mi ćemo pokušati Pirot da ispromovišemo što je bolje moguće, i Pirot i nas same, a kroz sve to naravno i grad. I nadam se da ćemo uspeti. Eno, Raške je tamo stigo do Azije. Mislim da, što kažete, smo pravi ambasador i grada Pirota. Gagi, srećno, sutra ćemo pratiti, to će sigurno prenositi Arena. Nisam siguran da li će prenositi Arena ili možda RTS. Ja mislim da RTS prenosi takmičenje Košarkaškog saveza Srbije. Mislim da će oni prenositi. Gagi, srećno, navijat ćemo za vas, pa Bože zdravlje, čujemo se posle uoči onog prvog Challengera. Srećno i sve najbolje. Hvala vam puno, prijatno. Pozdrav, čao.